biračko mesto broj 7 Marije Veliko, možda evo. Dobar dan. Srećan rad. I ovo je Barije, jel? Ko je predsjednik? Gde je? Je tu? Tu je negdje. Kako da je nađemo? Tu je negde šet. Zna li neko podatke koliko je izašlo do sad? Pa evo do sada. Ajde. Evo ga zamjenik, evo ga zamjenik. Zamjeniče. Ćao. Ajde kaže mi koliko je upisano, koliko je izašlo. Jeste imali goste? Upisano je 1123 birača. Dobro. Izašlo je do sada 315. Imali smo gosta, posmatrača iz američke ambasade. Ajde. Nije imao primedbi na proces, bio je tu jedno 20 minuta i nije imao primedbi, popio kaficu i otišao zadovoljan. Je li neko prijavljivao neke probleme? Ne, ne. Sve je bilo u najboljem redu, imali smo 6. Ja imam jedan lični primer, pa da vidim da li je bilo takvih primera. Kod mene u pomoćnom delu je stanovala jedna gospođa sa dvoje deca, Slovenkinje. Otišla je pre 10-15 godina i dalje stižu pozivi za nju. Šta u takvim situacijama? Trebalo bi to neko iz centralne izborne komisije da da mišljenje, ali verovatno da ne bi trebalo da stižu pozivi. Ali svakako da se utvrdi stanje na biračkom spisku, to prvo. Ima je. Vas pitam zato što vas znam da. I znam da umete trebalo da mislite. Trebalo bi zvanično odjaviti u neko mirnodopsko vreme sad posle izbora, zvanično odjaviti sa biračkog spiska. Ja sam kao građanin pitao u policiji, oni kažu treba im mesec dana da obrade. To su tri glasa. Tri. Je li tako? Ali neće glasati svakako, neće... Svuda najviše dama ima, izvinite mi, gospodine. Je to neko birao po lepoti ili... Pa i po lepoti, ali su i precizni i ažurni od nas. Koliko ova kafa ovo? Služba iz škole, da. Njima se zahvaljujemo. Jel dajete pauzu za kafu? Dajem. Prijatno, sve najbolje. Dajem.